Poštovani gledalci televizije KTV, dobrodošli u još jedan talk show. I ovoga puta izuzetno zanimljivi gosti, ali da ja svojim rečima ne bih dužio, vi pogledajte ko su oni, a kocka je bačena. Boki Milošević, muzičar svetskih razmera. Dva puta je obišao svet, šestostruki deda, hrabro gazi devetu deceniju, punim kapacitetom svira klarinet, a usput ispriča i poneki dobar vic. Halid Muslimović, jedna od najvećih zvezda jugoslovenskih prostora, čovek velikog srca, uvek raspoložen za humanitarne akcije, a pored dobre svirke i pesme, kaže da voli ugostiteljski posao i odmor u voćnjaku. Toni Petrić, mladi bosanski pevač velikog potencijala i kvaliteta, po rečima Halida Muslimovića, novi Dado Polumenta. Adelisa Muslimović, pevačica narodne muzike i životna saputnica Halida Muslimovića, puna ljubavi prema onome što radi, kaže da je srećna u životu, voli cveće i želi da ode na koncert Olivera Dragojevića. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedan talk show i ovog puta, kao i svakog prethodnog, mi vam obezbeđujemo izuzetno zanimljive i kvalitetne goste, ali ono što moramo da istaknemo jeste i bend koji vas zabavlja, to je Imperial Band, koje možete da kontaktirate na telefon 064-475-6123, ja to moram ovako da pročitam da ne bi slučajno pogrešio. Oni će za početak da odsviraju jednu numeru po mom izboru, a moji gosti ja ćemo malo pasti u sevdah. Samo ti si bio ono što mi treba. Kad proleće polja ozeleni, oživeće sećanja u Sve više ću tebi da se nadam i sve više u očaj da padam. Imena mi bo i sunca mi sa neba, samo ti si bio ono što mi treba. Imena mi bo i sunca mi sa neba, samo ti si bio. Samo ti si bio ono što mi treba. E, tako to radi Imperial Band, a sada da vidimo šta to rade moji, a i vaši, naravno, gosti. Krenut ćemo mi od gosta sa moje desne strane. Halide, dobro mi došao. Pa dobro vas našao. Moram reći da mi je drago doći ovde u Zrenjaninu. Ovu našu televiziju. Tako je. I drago mi je što ovde večeras imam fine goste
i prave goste. Šta ćete, ja kad biram, uvek su gosti fini. Pa, i pravi. Izbor je full. Da bome. Aktuelno kod vas, šta je to? Pa ja sam uvijek još u fazi promocije svog zadnjeg CD-a. Tih numera sa tog CD-a po teritoriji bivše Jugoslavije, Evropi, Americi, Australiji. Pripremam jednu novu pjesmu za neko proljeće tamo i šta je najnovije, radim svoje dvije numere na turskom jeziku za tursko tržište. A kažete mi, šta radite vi sa hotelima, restoranima, čujem i to je nešto izuzetno aktuelno? Pa dobro, najmanje u životu što sam želio da budem u goste, ali ono čovjek što ne želi toga i strefi. Dobro je, hotel je u Prijedoru, funkcioniše, radi kao i ostali u ovom ekonomskom vremenu i ovoj situaciji kakva jeste, dobro je. Ovo ćemo shvatiti kao otvoren poziv da dođemo slobodno u taj hotel i da se osjećamo kao i vi ovde kod nas. Pa dobro došli, najbolji smo, najjeftiniji smo. Šta još reći? Ništa, vratit ćemo se mi još ovim temama. Boki, kod vas nešto aktuelno? Vi ste trostruki deda. Pa, moramo. Ne dvostruki, dobio sam šestu unuče. Zapravo unuka. Moja ćerka Ksenija dobila sina. Pre toga Tijana dobila dva sina, pa onda imam decu u Americi i oni imaju, tako da je ovo šesto. Šesto. Tako da sam, evo, poznat. I vi ste jednom izjavili, kako ste rekli, da je roditelj onoliko uspešan ili srećen koliko su mu deca uspešne i... Pa ja mislim da je to jedna velika obaveza roditeljima da ustroje decu, da ih vaspitaju na pravi način, da sve urade da naprave zanat, bez obzira o kome se poslu radi. A ako se bave muzikom, mnogi žele da budu umetnici odmah, a nisu naučili zanat. Zato ja insistiram na zanatu. Ali oni su možda umetnici u duši. Pa dobro, duša je duša, a sad govorimo o stvarnosti, o stvarnom životu. I mislim da roditelji moraju da pre svega prepoznaju taj talenat u deci i da kod stručnih ljudi ih nauče elementarnim stvarima. Ako je pevač, da nauče prvo i osnovno da diše. Pa onda da ima dobru dikciju, pa da ima dobru intonaciju, pa da ima dobar frazirung, pa da se ponaša normalno i pristojno. Znači sve je to zajedno, povezano, što čini jednu ličnost da se može reći da je umetnik. Ako bilo šta fali, onda je to iskrivljeno ogledalo. Šta je kod vas aktuelno trenutno? Pa, trenutno ja sam angažovan na mnogim televizijama. Ja idem i u Republiku Srpsku, pošto odakle ti je žena, odakle si i ti. Moja žena je iz Republike Srpske, iz Gradiške, tako da vrlo često sam tamo i sarađujem. Evo sada televizija Republike Srpske dolazi u sredu, da ja ne bi išto, ja sam skoro bio, pa dolaze da napravimo jedan intervju od jedna pola sata, to jedno, a drugo, pre neki dan, za sve učesnike u vojne parade, ja sam u Domu garde svirao za sve generale i za sve i dobio sam i parče papira koje garantuje to i vrlo sam srećan da svi oni koji su sjajno bili na paradi su mi aplaudirali i sa velikim poštovanjem su se odnosili prema meni. Ja mislim da tako i treba da se čovjek prema vama odnosi, jer ja smijem da kažem koju vi deceniju gazite. Pa ja sam, samo da vam kažem, ja sam sada u 83. godini, a od 1. septembra 1950. godine sam uradio Beogradu. Prema tome, svi oni koji su sada, jeli, dugogodišnji učesnici radija i televizije su počinjali sa mnom, jer ja sam bio na takvom mestu, jer tako, Halide? Počinjali i završavali sa vama. Pa nisu baš završavali, oni su mladi i želim im još 100 godina da rade svoj posao pametno i mudro. I da ne uleću u neke gluposti koje su, nažalost, vrlo prisutne i koje čine da ta umetnost, čak i narodna, ne bude na jednom pristojnom nivou. Jer od ponašanja ljudi zavisi sve.
Na tome te, kad smo već oko toga, te emisije Zvezdice, Zvezde, to je jedna velika opasnost za mlade ljude, zato... Ali to nam se nekako servira i to ne može da se izbegne. Pa, to je, servira se zato što je u pitanju novac. A kad je novac u pitanju, onda se ne preza. Tako da, mnogi mladi koji sad, eto, lepršaju, stići će ih jevrejska kazna, da Bog da je imao pa nemao, i oni će mnogi, završit će u pitanju stresovi, završit će na klinici za neuropsihijatriju. I pa, meni je žao zbog toga. I mnogi ljudi zbog para greše što se bave tim poslom koji je destruktivan i nimalo častan u odnosu na našu mladež. Ali eto, tako nam je okruženje, šta da radimo. Adelisa, dobro mi došli, kod vas aktuelno. Pa trenutno radim jednu novu pjesmu u Beogradu kojoj treba malo vremena da se pojavi. A prije par mjeseci sam završila pjesmu Tetovaža koja je već se pojavlja u medijima i jako sam zadovoljna sa njom. A kažite mi, ta tetovaža, ona je aktuelna. Gde je tetovaža vama na telu? Pa razmišljala sam o tome, mada nisam imala hrabrosti za to, jednostavno, ne znam. Dobro, šta kaže Halid, je li on podržava tu tetovažu ili ne? Pa on sve podržava što ja volim. To je fino. Vratit ćemo se naravno razgovoru i sa nama je mladi... Nešto lepo i Bogu je drago. Tako je, tako je. Sa nama je mladi pevač, Toni Petrić. Toni, dobro mi došao. Bolje vas našao. Kod tebe aktuelno svašta? Pa da, prije neki možda 3 mjeseca sam snimio novi album. Još traje promocije i sad za novu, možda i za nove godine ću snimiti neki singl i to. Dobro, ti trenutno haluciniraš, jel? Pa da, stalno, svaki dan haluciniram se. Je, to je nova pesma Halucinacije. Da, da, i ta pjesma je jako dobro prošla i na neki način proslavila. Tek sam počeo, ali... Ali šta kaže tvoj mentor, Halid? To mene interesuje. Pa, sam kaže... Pamet ja sam čuo sve najbolje komentare, ali ja hoću to da čujem sad iz tvojih usta, da li pa, to? Pa pamet u glavu, polako, nemoj što kažu da srljaš. Vidi ono Halide, što... mislim da je on sasvim dobro poslušao što gospodin Boki priča malo prije. To sve važi za njega. A moramo samo da pitamo sad, on je koliko on zadovoljan sa produkcijskom kućom Halix? Pa, jesu ja oni dobri prema tebi, kakav je tretman? Da, nisam zadovoljna, možda ne bi izdao CD za Halucinacije. Ne smijem ja da ga pitam nešto? Slobodno. Koja je poruka pesme Halucinacije? Pa, poruka pjesme Halucinacije jeste, zato molim. Što sam stalno halucinirao. Molim? Ne znam u kojem smislu mislite. Koja pa, je poruka? Koja je poruka te pesme? Šta priča? A, svaka pesma ima svoju priču. Sam sanjao o jednoj curi. Pa kada sam se probudio, ja sam sve to u nekom smislu halucinirao. Dobro, virtualno doživeo. Da. Da nije, nije mu to bila javnost. Znači, može da bude, a ne mora da znači. Mada. Može, a ne mora biti. Jeste. Dobro, ali ja bih sad predlažem da mi malo podignemo adrenalin, to će sve da odradi gospodin Halid svaka sa pesmom Adrenalin, svaka, a mi ćemo da uživamo. Hvala. Izvolite. Adrenalin kad se podigne, nisu
su više važne godine. Adrenalin kad me udari, zemlja se sa nebom sudari. Adrenalin kad se podigne, nisu više važne godine. Više važne godine. Adrenalin kad me udari, zemlja se sa nebom sudari. Adrenalin kad se podigne, nisu više važne godine. Više važne godine. Adrenalin kad me udari, zemlja se sa nebom sudari. Adrenalin kad se podigne, nisu više važne godine. Pošto nam se adrenalin poprilično podigao, mi nastavljamo dalje. Ovo pitanje koje moram da krenem od gospodina Miloševića. Tabu tema, šta je po vama? Da li o njima treba pričati ili ne treba? Tabu tema su jedna skrivalica onoga koji pravi te tabu teme, zato što on ili ne sme, ili ne želi da kaže to što treba da kaže. A ja mislim da sve treba reći i najtananije stvari treba objasniti zašto da bude tabu tema. Zna se, ako je u pitanju neka ličnost pa se pita da li je on dobar, da li je on pošten, da li je on čestit, da li on radi sa ljubavlju to što radi, pa sad da to ne bude zavijeno pa po sistemu niti smrdi niti miriše. Bolje da se zna da ne bude tabu. Tabu to je jedna ružna reč koja je u praksi nekih ljudi koji žele da izvrdaju nešto. A ja uvek volim, jel na svim jezicima je 2, 2, 4, jel tako Kalide? Slažiš se? Da, nekom je 3, nekom 5, ali 2, 4 je tačno. Ne, 2, 2, 4 su uvek na svim jezicima. Kažem nekome. Prema tome, svakome, ko ima pamet. Bravo. Ko ima pameti. Onaj ko nema pameti, on nije za ovde. Bar kod nas neće biti. Je tako? Prema tome, tabu tema, ja mislim da treba je sklanjati. Ima toliko pametnih stvari o kojima treba razmišljati i koje treba postaviti na svoje mesto. Jer život je vrlo čudan. Vrlo od sreće do nesreće jedan korak. Koliko može u životu da se predvide i da se misli. Znači, ipak je mozak glavni organ koji
treba da kontroliše sve delove tela i ceo život. Idete kroz život mozgom, a ne srcem. Apsolutno. Pa dobro, može i srcem, ali to srce mora da ima razum. Dobro. Halide, tabu teme kod vas, jel postoje? Pa šta znam, ja nisam za te tabu teme, to po meni ne treba da postoji. A i kad postoji, vrlo je važno ko raspravlja o toj temi. Znači, na druga strana. Dobro, evo ja sad da pitam, da mi razbijemo jedan tabu. Vaš razvod, pa ponovno, da kažemo, sklapanje braka, je li to bio tabu jedno vreme? Pa jeste, ali sve je moguće. Ljubav je sve moguće. I u životu, što kaže, moguće je drva na peć ako se ne loži. Sve je moguće, sve je za ljude. Kompromis stvara i ljubav, i život, i posao, i sve. Dobro. Da pitamo Adelisu koliko se ona slaže sa ovom konstatacijom i da li postoje sad neke tabu teme? Potpuno se slažem sa jednim i sa drugim gospodinom što su rekli, a ne više ništa dodala, baš potpuno. A da li postoji neka tabu tema o kojoj, eto recimo vi kao devojčica ili kao, ne znam, dete, ste možda načuli, ali se o tome nije pričalo u vašoj kući? E, dobro, to je kao dete, ja mislim da se to možda i ne bi moglo sad pričati. Dijete i odrastao čovjek, to je razlika baš velika. Za djecu su mnoge stvari tabu teme, ja bar mislim. Dobro, da li ste vi pred vašom decom pravili neke tabu teme ili je tu bilo, da kažemo, onako sve otvoreno? Pa bilo je tu neki tabu tema, normalno. Kao i u svakoj kući u porodici. Pa da. Hvala. Toni? Pa. Da li postoji neka tabu tema u tvom životu? Rekao si da haluciniraš? Pa da, postoji, ali Nije mi ništa. Skoro. Postoji, naravno, ali sve kako sam stariji, sve to manje. Jo, kako sam stariji, kao da imaš 65, pa, dobro, minimum. Već sam prošao 18 godina, to sam već odrastao čovjek, pa sve to manje i manje. Dobro, a kada smo samo kod tabu tema, ti vjerovatno, eto, u kontaktu sa svojim vršnjacima, koliko kod tebe u kući i kod tvojih vršnjaka postoje te neke tabu teme? Pa naravno, postoje. Stalno, ali to se nekad rijetko se dogodi, ali postoji. Dobro, ja moram da pitam Halide, je li tabu tema što vas je paparaco pratio, pa vas je odveo tamo u neki voćnjak, pa... Ja, to se priča. Pa priča se, a vi nama ne donesoste ni jednu jabuku, pa mi se strašno. Ali mogu da kažem da su repizirali 100 puta i sve televizije. Da li im je to sad bilo interesantno ili sam još mnogo popularan, ne znam. Ali, šta znam, narod voli to. Narod ne voli autoput, voli malo da ima on uzbrdo, on izbrdo, krivine i tako to. Kaže, Halid je sišao sa autoputa, ja rekao, šta će sad radi kada on stvari ode u voćnjak? Vaš voćnjak, jel? Jeste, pa ja, to je moja ljubav. Nemojte biti skromni. Ja sam mnogo radan čovjek, ja ne volim neradnike, to je broj jedan. Volim ljude koji radi i dao bi im sve od srca. I ja sam radan, ja svojih svih 24 sata, u stvari 28, ja se dodam još 4, ja to sve popunim radno. I stignem i uspijem sve završiti. Tako i taj voćnjak imam, to je moja ljubav. Kad ovako se nakupim svega ovoga puta, odem gore malo, izmislim šta ću raditi ako nema šta raditi. Ispod šljive na srednjive. Otprilike. Dobro, a mi sad bi mogli malo da haluciniramo. Ako nemaš ništa protiv, pa da poslušamo tu tvoju pesmu. Izvoli. Budući srednjoškolci, ako ste vredni, talentovani, ambiciozni i spremni za usvajanje novih znanja, prva privatna srednja frizerska škola Vojkan iz Novog Sada je pravo mesto za vas. U adekvatnom prostoru, teorijsku i praktičnu nastavu obavlja stručan nastavnički kadar. Jedino vam treba dobra volja i želja za učenjem. Uz redovne u frizerskoj školi Vojkan vrši se upis i vanrednih učenika za prekvalifikacije i dokvalifikacije. Privatna frizerska srednja škola Vojkan nalazi se u Novom Sadu na novoj adresi Vojvodinskih brigada 13. Frizerska škola Vojkan. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine.
Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Osjećam više nisam normalan, moj život više nije realan. I svaka žena ima tvoj lik, ime i prezime kao i ti. Tvoja mi kletva razum razbija, moj svet je sad halucinacija. I svaka žena ima tvoj lik, ime i prezime kao i ti. Tvoja mi kletva razum razbija, moj svet je sad galucinacija. Ti svud, pričam sa sobom, ko da sam lud. Predugo sam u civilu, ima li kraja ovom ludilu. I svaka žena ima tvoj lik, ime i prezime kao i ti. Tvoja mi kletva razum razbija, moj svet je sad galucinacija. I svaka žena ima tvoj lik, ime i prezime kao i ti. Tvoja mi kletva razum razbija, moj svet je sad galucinacija. I'm a twirling.
moj svet je sad galucinacija. I svaka žena ima tvoj lik, ime i prezime kao i ti. Tvoja mi kletva razum razbija, moj svet je sad galucinacija. Evo, posle halucinacije, sada mi je sve lakše, sada mi je skoro sve dozvoljeno, ali mi moramo sad u ovoj našoj emisiji da pogledamo i rubriku Moj stav, a Moj stav, komentarisat će naši, moji gosti, a Jelena Marković iznosi svoj stav. Evo sada baš pričam sa mojim prijateljima i na temu iskrenosti i tako nekih stvari. I jako je lepo što ste to baš onako nametnuli kao temu emisiji. Meni je ovih dana baš zapalo za oko stvari koje se plasiraju, na primjer, deci na TV-u. Jer koliko ima nekih dobrih sadržaja, isto tako viđam na TV-u neke ličnosti, mislim možda je ovo malo škakljivo, koje zaista ne zaslužuju da budu toliko zastupljene u medijima. Naravno, neću nikoga imenovati, ali mislim da je zaista onako krajnje vreme da se ponovo krenu propagirati neke vrednosti koje su zaista, zaista bitne. Jer gledam i po svom mlađem bratu i tako dalje, koji kada upali TV, on prosto ne zna šta da gleda. I mislim da bi bilo jako lepo kada bi se, na primjer, sport o kom smo sada pričali ili obrazovanje malo više promovisalo, da deluje nekako primamljivo. Jer mlade devojčice kada gledaju TV, mislim da im je onako prva asocijacija kada ih neko pita čime želite da se bavite kada porastete, da budu estradne ličnosti ili se ugledaju na neke ljude koje prosto mislim da ima malo taj sistem vrednosti poremećen, jer danas mame i tate nemaju toliko vremena da provode sa svojom decom i prosto oni gledajući TV mislim da su se pogubili u tom smislu. Nekako bi bilo bi jako lepo kada bi se deca ponovo usmerila ka sportu i ka obrazovanju, da jednog dana budu onako pravi obrazovani ljudi, pravi predstavnici naše zemlje u inostranstvu, jer možda je to sada trenutno malo bačeno u drugi plan, ali u svijetu se i dalje ceni kada je neko obrazovan i kada prosto zna šta da kaže. Tako da moj stav generalno je da se dosta pažnje obrati na to šta se servira deci na TV-u i da se neko ozbiljno pozabavi tim. Eto, to je stav naše bivše misice Jelene Marković. Kao da je znala da će Boki Milošević da priča slično na tu temu. Boki, možete da prokomentarišete malo? Pa ja mislim da je to srž svih događanja u društvu. Deca su naša radost, naša perspektiva. Međutim, roditelji su okupirani svojim nekom profesijom i profesijom, ali i zbog mnogih dešavanja u politici prosto su obezglavljeni. Kod mnogih se mnoge nepravilnosti u gradu događaju, pa su opsednuti time i ne obraćaju pažnju na decu. A deca su zaista prosto upijači svega ono što stari rade. I oni imitiraju. I moraju roditelji, ako žele da imaju normalnu decu, da posvete pažnju njihovoj edukaciji. Jer oni ako u samom startu ne prihvate to domaćinsko, kako se kaže, domaće vaspitanje. To je to. Zato se i kaže maternji jezik, ne očev jezik. Ćala ide i radi, putuje ovdje, nego se kaže maternji. Majka, otac može majka, biti ko hoće. zato su žene dvostruko opterećeni. One koje rade u nekoj firmi moraju da odgovore svim zadacima u firmi, ali njih čeka sve kod kuće i da naprave ručak, i da vidi da li je dete, ako je malo oprano. A to je bilo nekada. Danas se promenio taj sistem vrednosti. Danas žene rade druge stvari, a muževi kuvaju peru, ribe i tako. Druge stvari, i onda kad dođe policija i kaže vaše dete se drogira, onda oni kažu, juzar moje. Da bi se to predupredilo, i mora.
roditelji moraju isključivo da vode računa o vaspitanju svoje dece, da bi bili normalni i domaćini u svojoj kući. Halide, i vi kao roditelj? Pa što da kažem, imaju preduslovi da bi dijete došlo do pravog puta i pravog cilja. Znači, okruženje, društvo, sredina mora biti dobra i zdrava, što kod nas sad to talasa. Drugo, tri glavne stvari su kod djeteta, ako krene od pretpostavke da je u kući sve u redu. Znači, prvo kućni odgoj, školarstvo, edukacija i sport. To su to neke tri stvari koje dijete mora imati u svom sadržaju i biti uspješno u tome. A sve ostalo je falš. Dobro, sad vas pitam, da li bi onda trebali neki ljudi da i deca slede vaš primer? Vi ste, čujem, humanitarac bili? Pa ja sam još uvijek humanitarac, međutim, ovdje sad je društvo 80% za humanitaru, ja ne mogu, nisam Coca-Cola. Ali pogotovo što su bile ove poslednje poplave, vi ste tu pomagali. Da, radio sam dosta sam koncerata odradio, onda sam odradio sam skoro prije 15 dana dva velika koncerta za dvije djevojke koje su nepokretne u kolicima. Uvijek ću to raditi, sve što mogu tu sam. Međutim, ova politika i ovo društvo je napravilo mnogo toga da je ovom narodu teško pomoći. Ovom narodu ne moramo... Ovom narodu nema pomoći. Pa neću reći da nema, ali je teško. Teško je, napravili su, ovo je sve blato. Sreća je što nije živo blato, ali eto. Ko prcamo se nekako. Adelisa? Vaš komentar na... Ja sve rekao što bi ja rekla. I slažem se dosta sa ovom djevojkom Jelenom. Što se tiče tih medija i tih programa za djecu, da bi trebalo malo nešto da se promijeni. A se slažete sa Halidom i njegovim humanitarnim radom? Normalno. Podržavate ga potpuno? Da. Koliko mogu i ja to pomognem isto. To je lepo. Tim akcijama, eto. Pa uvek kažu da iza muškarca mora da stoji uspešna žena. Da mu daje vetar u leđe. To se tako kaže ako muškarac nema klimave noge. Toni, tvoj stav? Moj stav. Prokomentariši malo, eto, Jelena kaže, tu ste negde vršnjaci, manje više. Pa ne znam šta bi rekao, ali Da li misliš da je Jelena u pravu to što je rekla, da decu treba usmeravati ka pravim vrednostima? Pa da, pa naravno. I da im se serviraju sve više, ajte da ne kažem, ali moram reći glupost. Pa naravno da treba. Ne treba ići krivim putem. Ali ja mislim da će pored vas Halide onda izađe ipak na pravi put. Malo krivo da, ali... Mogu reći da Toni prvo ima dobar kućni odgoj, drugo ima radnu naviku, što je vrlo važno, sam zaboravio reći. Radna navika je vrlo važna kod osobe, a ona se stvara u djetinjstvu u početku. Toni ima radnu naviku i zna, treba imati cilj, on ima cilj i ono što radi, dobro radi, treba samo da usavršava i ide naprijed. Da, ja se potpuno slažem. I sad ja bi hteo da mi čujemo tu pesmu Tetovaža, ali pre Tetovaža, ali samo da vas pitam, da li vi stvarno podržavate vašu suprugu da ona odradi jednu tetovažu i ako bi trebala da radi, koja bi to tetovaža bila? Pa vidite, ja nisam za tetovažu. Možda u nekom datom trenutku neko se odluči, međutim, postoje svega kad se pokaje, onda ne... Ali možda na nekom skrivenom mjestu koju samo treba vi da vidite tetovažu. Znači, ono voli te, ja. Da. Ime. Pa činom se tetoviralo na datum odlaska u vojsku. Bilo JNA. JNA i tako to. Dobro. Adelisa, ja sad predlažem da mi poslušamo tu tetovažu, a vi ako hoćete da se tetovirate, možete, ako nećete, od volje vam. Izvolite. Bila sam njema, al ne zaboravim.
ljubav je slijepa, to kažu ljudi svi, bila sam njema, al ne zaboravi, tebe sam voljela, ko nikoga do sad. Da ljubav spriječim, od sebe nude da te otkinem, do kraja života ću da se liječim od tebe. I stigu smo mi sad do naše, mogu slobodno da kažem, nagradne igre. Nagradu dobija isključivo pobednik, šalim se. Nagradu dobijaju svi, ali u svakom slučaju moramo da pokažemo onaj sportski i borbeni duh, pa da vidimo ko će biti najbolji. U pitanju su muzičke pitalice, čujemo muziku u pozadini i ko prvi stisne taster, on ima pravo da odgovara. Tako da mislim da možemo da krenemo. I ono što je važno da kažem jeste da je sponsor ove naše muzičke pitalice Mrkšićevi salaši, ali i njih ćemo kasnije da vidimo. Sad možemo da krenemo, bend je spreman kao zapeta puška i možemo. Mislim da... Žal, Šaban Šalat. Da li je to tačno? Jeste, jeste. Aplauz! Dobro je. Opet u njen grad, znam da neću biti kao nekad mlad, ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se na pre i posle, ostade. Srce moje deli se na pre i poslenje, na mlade godine i žal što ostade, i žal što ostade. Radi Imperial Band. Mi nastavljamo dalje sa muzičkim pitalicama. Gosti su spremni, jesu. Može.
Da čujemo? Yes. Sto ću čuda učiniti, jel' tako? Je li to tačan odgovor? Bravo, Toni, bravo. O, točno. Slušamo. Srećo znaj, sve zbog tebe, srećo znaj. Da budemo srećni dugo, da ne bude nikad kraj. Sto ću čuda učiniti, sve zbog tebe, srećo znaj. Sada Toni vodi. Ja mislim da smo spremni za sledeću muzičku pitalicu. Idemo. Pa Miroslav Ilić. Tri godine mlade. To je. Dobro, a Delisa ima jedan bod, a mi slušamo refren ove pesme. Hej godine mlade, hej godine lude, sva proleća naša sa vama se bude. Devojčice moja, vesela i mila, mladost nam je sada raširila krila. Luckasta si ti, takav sam i ja, zato sam te dušo zavoleo ja. Luckasta si ti, takav sam i ja, zato sam te dušo zavoleo ja. Dva poena, zahvaljujući Toniju. Halide, vi ste nešto zatajili, a ekipa sa leve strane osvojila je jedan poen, ali dobro, još uvek se ne zna, jedan tako? Jedan ali vredan. Jedan ali vredan, bravo. Nastavljamo dalje, sledeća muzička pitalica. Imamo tačan odgovor, ili imamo? Imam jedan život, Bekuta. Imam jedan život, Ana Bekuta. Da. Je li tačno? Jeste, bravo. Da čujemo mi. Tebe mi ništa nije ostalo, samo tajna sakrivena, mojom suzom okićena, samo tajna sakrivena. Što te nema?
2-2 za sada. A sljedeća muzička pitalica. Tačan odgovor, ni počeli niste, a Adelisa je dala tačan odgovor, jel' tačno? Oluja, jeste. Oluja? Oluja, back to jel' jeste? Bravo, bravo. Meni, što nisam ja, da te volim, da te volim, prestala. Od dođi sve ti praštam, što je tu je, krv igra kao more. Od doluje, kidaju mi dušu proklete daline, bez tebe mi tuga veća. Pobedila je ekipa sa moje leve strane, zahvaljujući Adelisi, Boki. Pa znanje nam nije veliko, ali je temeljno. Tako je, svaka čast, svaka čast. Ali u ovoj našoj muzičkoj pitalici poklone dobijaju i oni koji su izgubili, tako da eto, to je onaj kako uteš, kažu, ona, uteš. Nije važno pobediti, važno je učestvovati, a vi opet dobijate kao gubitnici. Hvala. Utešna nagrada. Naravno, Mrčićevi salaši su darodavci ovih poklona, tako da ja ću zamoliti Ivanu da ona dođe da uruči poklone. Tako, Ivana, lagano, opušteno. Mi nećemo njihove poklone da uzmemo. Nećemo. Jako smo pobednici. Šta nam salaši poklanju? E, da vidimo mi šta to salaši imaju. Šta to imaju salaši? Ima kobaja neka, jel ima? Ima ko koč. Ovo je vrlo važno, da. Evo imaju hlebne mrvice. Bravo. A ima i posebna kobasica za posebne trenutke. Vi imate podlogu za picu. Kad je ja razvučen. Njega u principu hoće pice. Yes. Pa hoće mnoge. Ima svašta. Dobro. I paštetu imamo svašta. Hvala. Svaka čast za Mrčićeve salaše. Budući srednjoškolci, ako ste vredni, talentovani, ambiciozni i spremni za usvajanje novih znanja, prva privatna srednja frizerska škola Vojkan iz Novog Sada je pravo mesto za vas. U adekvatnom prostoru, teorijsku i praktičnu nastavu obavlja stručan nastavnički kadar. Jedino vam treba dobra volja i želja za učenjem. Uz redovne u frizerskoj školi Vojkan vrši se upis vanrednih učenika za prekvalifikacije i dokvalifikacije. Privatna frizerska srednja škola Vojkan nalazi se u Novom Sadu na novoj adresi Vojvodinskih brigada 13. Frizerska škola Vojkan. I dolazimo sad ponovo do onog dela emisije gde se malo igramo. Muzičke fote, umjesto masnih fota, muzičke fote. A ja ću zamoliti Halida Muslimovića da on bude ovde kao u ulozi studenta koji vadi pitanja kod profesora. Ja sam ovde napisao po mom izboru pesme koje bi neko mogao od vas da otpeva. Evo vi sad ovako lepo, ovde su papirići, nema laži, nema prevare. Da krenem ja od sebe. Pa ne znam, vi probajte da izvučite jedan papirić, a ne znate koji šta je, pa sad da vidimo da li ćete pogoditi. Da, ipak ću ovo sam dobio. Ajte da vidimo. Ej, kafano, neću više. To je pesma za vas. Narod kaže, a ni manje. A ni manje. Da. Pa ništa, ja ću vas zamoliti da onda izađete i da... Dogovoreno. Može. Pio sam i propio se. Sa sudbinom borio se, ta žena mi ispraćala, kuda idem nije znala. Pio sam i propio se, sa sudbinom borio se, ta žena mi ispraćala, kuda idem nije znala. Hej kafano, neću više, drugi nisi bila, ta žena mi bol zadala, ti je već
braćo učinila. Ej, kafano, neću više, drugi nisi bila. Ta žena mi bol zadala, ti je već on učinila. Čašama gorkog vina bila mi je bol i nada, je i životem gdje si sada. Živjela je u mislima, u čašama gorkog vina bila mi je bol i nada, je i životem gdje si sada. Ej, kafano, neću više, drugi nisi bila. Ta žena mi bol zadala i je već on učinila. Ej, kafano, neću više, drugi nisi bila. Ta žena mi bol zadala i je već on učinila. Njena vrata, dok se bijela zora budi, klečat ću na njenom pragu, pa još malo da me ljubi. Kucat ću na njena vrata, dok se bijela zora budi, klečat ću na njenom pragu, pa još malo da me ljubi. Ej, kafano, neću više, drugi nisi bila. Ta žena mi bol zadala i je već on učinila. Ej, kafano, neću više, drugi nisi bila. Ta žena mi bol zadala i je već on učinila. Bravo za Halida. Hvala. E, tako. A mi možemo da nastavimo dalje. Ja ću vas zamoliti da vi od ovih papirića ovdje zvučete ponovo za pa kome šta dopadne. Ja uvijek po sredini. Pa tako. Udri pravo po sredini. Crne kose. Aha. Toni. Ja bih pak volio više da to vi otpevate. Jel može? Može. Ajmo. Crne kose, raspletene bujne, brsile su ruke tvoje, samo jedan dan. Ljubio si usne moje rujne, ljubav prođe kao kratak san. Kose si ja, osjećaje probude u tebi, možeš reći da je svemu kraj, nikada ti nije rovala ne bi. Znam još uvijek crne kose si ja, osjećaje možeš reći da je svemu kraj. Nikada ti nije rovala me. Thank you.
sive kose niko ne miluje. Čekam tebe da ostvarim jedan davni san. Darivat ću sve što se daruje, sve za ljubav, sve za jedan dan. Sve što se daruje, sve za ljubav, sve za jedan dan. Zvan još uvijek crne kose sija, osjećaje pronude u tebi. Možeš reći da je svemu kraj. Ti vjerovala meni. Znam još uvijek crne kose sija, osjećaje probude u tebi. Možeš reći da je svemu kraj. Malo pre bili srećne ruke i za vas i za Delisu. Ajmo sad jedno muzičko pitanje od ovde, evo još ima nekoliko, pa izvucite za Tonija. Ajmo dalje. Ajde. Evo ga. Ajde vidimo. Slike u oku. Jel može? Ma može. Šta? Ajmo onda da te čujemo. Idemo. Uzmi mikrofon. Suce sa tobom tako mi ulepšata, da više ne znam ni sad, a možda nije sad. Dolaziš ti, korak ti zna. Suce sa tobom tako mi ulepšata, da ne znam ni ja, a možda nije sad. U tvome oku slike su jasne, sreće će živeti. Koga je sad tu uloga moja, neću te pitati. Hej, dovoljno je to, da mi kažeš ti. Dragi bez tebe, ne mogu živeti. U tvome oku slike su jasne, sreće će živeti. Kolika je za tu uloga moja, neću te pitati. Hej, dovoljno je to, da mi kažeš ti. Dragi bez tebe, ne mogu živeti. Da, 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 da. Znaju i vreme kad ćemo se grliti, po nama ravnaju sad u ovim noćima. Znaju nas svi na ovu to. Znaju i vreme kad ćemo se grliti, po nama ravnaju sad. Slike su jasne, sreća će živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati. Ej, dovoljno je to, da
živeti. U tome oku slike su jasne, sreća će živeti. Koga je sad tu uloga moja, neću te pitati. Hej, dovoljno je to da mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. Antonija, Halide, ajmo da od ovih nekoliko papirića izvučemo i pitanje za gospodina Bokija. E, to je dobitna kombinacija. Boki, Balkanski impres, jel može? Pa može, ja sam se plašio da nije neka pesma, onda bi morao da idem u policiju pa da tamo propevam. Ko zna, ko zna. Nikad se ne da, ne daj Bože. Može, Balkanski impresije, već tim počet ću jednom pesmom. Po mišljenju mnogih muzičkih stručnjaka, jedna od najlepših pesama koja je nastala na Balkanu je Zajdi, zajdi, jasno sunce. I svi veliki pevači tom pesmom se na neki način dokazuju i pokazuju svoj domet. Probamo. F-dur, momci. Thank you.
Evo, čuli smo kako moji gosti i sviraju i pevaju, a sada čujemo kako oni pričaju neki vic ili neku anegdotu koja je onako, ajde kažem, možda u poslednje vreme obeležila njihov život. Halide, ja bih krenuo od vas, ako to nije problem. Pa ima mnogo toga, pogotovo u osobe kao što sam ja. Recimo, skoro sam... Ja se izvinjavam se, ne smete se to pred ženom da pričate? Pa ne vidim razloga drugačije. Pa šta ćeš da pričaš? Što si da ne znaš šta će da pričaš? Odakle sad da krene? E, to je problem. Sad sam ga zbunuo. Bili smo u Bugarskoj, imao sam koncert i sad u hotelu gdje sam se odmarao i pripremao za nastup. Ispred hotela bilo je puno omladne sa cvijećem, ovo ono, pa su moji iz ekipe došli i kaže, kako si popularan ovdje, ima ih 200 sa buketima, ovo ono. Ja zbilja kroz prozor pogledam, nešta me neštima. Kad dođe, ona jedna kaže, matura je večeras ovdje u hotelu. To nisam znala. Adelisa? Ja ne mogu ničeg da se sjetim, ali... Pa neki vic koji ste čuli? Ili možda koji rado pričate? Ja inače zaboravljam sve vice. Poneki ostane, ali nisu baš ovako za pričanje. Nisu za pričanje? Pa da. A mi možemo da cenzurišemo? Nek. Mogu samo da ispričam ovaj jedan događaj, možda sam tu i pričala, ne znam, kad sam počinjala da pjevam. Pa moja grupa je svirala i radili smo Novu godinu. I iz navike one jedne, kad završavamo noć, poželimo gostima laku noć i prijatno. Kad je fajrunt, svim gostima želimo laku noć i prijatno. Naš je bubnjar umjesto nove godine da čestita, on je tako rekao, tačno 12 sati, nova godina, svi slavi, a on kaže, eto, svim gostima želimo laku noć i prijatno. To je jedan događaj, tako malo. Ali dobro, u svakom slučaju je simpatično. Da. Boki? Pa ja ne znam da li sam to ispričao, ali vrlo interesantno, jedna živa emisija na jednoj televiziji, nije važno kojoj, publika tu, voditeljka tu, mladi ovi pevači koji, ja ne znam uopšte šta je bilo da me pozovu. Ja, svi klinci, ne znam, Rokvićev sin i tako dalje, Olja Karleuša i ove. I sad ovaj, svi pričaju neke stvari i ovo sad da ja sam sebi ne bi ličio na 13. prase, voditeljka kaže, pa znate šta, gospodin Moki, vi ste toliko putovali koliko sam ja čula, vi ste 5 puta obišli ceo svet, valjda imate neki događaj. Onako, ne mogu da se setim, ali mogu da se setim jednog muzičkog vica. A, muzički vic, ajde. Rekao, dolazi gospodin kod direktora cirkusa, cirkus internacionalni. Kaže, vi šta imate? Imam, kaže, numeru koji svet nije video. Nemojte, gospodine, vidite gde ste došli. Od Japana preko cele Evrope do Kanade nema artiste koji nije gostovao u našem cirkusu. Jer je ovo internacionalni cirkus. Da, kaže, ali ipak, ja imam numeru koji svet nije video. Dobro, kaže, šta imate? Imam, kaže, kozu koja jaše svinju i peva pesmu O sole mio. Hu, kaže, da nađete? Pa vidite da se nađe. Publika se nasmeje, naravno. I sad, pa u čemu je poenta? Pa poenta je u tome da pesmu O sole mio ne peva koza, nego peva, kaže, svinja, a koza samo otvara usta na playback. Da zeznu publiku. I tu jedna pevačica pored mene javi se, kaže, jao, izvinite, ja se sad osjećam kao koza, pošto ona samo peva na plejbe. I ja se preznojim, jer ispore da sam ja to pričao zbog nje. A nisam, časta reč. Dobro, da smo srećili ovde, danas i pevate uživo i svirate. I svi su dobri. Toni? Pa, ja neki sam... Neki mladalački vic. Ja sam slab u tom, stvarno. Ali voliš da i slušaš? Pa naravno i sve što čujem za dva dana i zaboravim. Stvarno, ja nemam ni jedan da nešto da je to zanimljivo. Nemam, stvarno. Dobro. Ajde, zahvali, ako se bude... zahvali se na crnogorsku. Pošto su Crnogorci sad amerikanizovani. Znaš kako oni kažu? Ne znam. Viđi. Thank you, tiga vazda. Tiga vazda, jesam. Ništa, ti zapamti za sledeći put, pa kad budeš dolazio, duguješ nam dva. Stvarno nisam dobar u tome. Dobro, ali duguješ nam sledeći put dva vica, pa ih makar zapiši. Može. Dobro. Mi ćemo sad da nastavimo dalje i ja bih zamolio, ako nije problem Boki, da mi čujemo nešto malo džeza. Ja bih voleo da čujem kako se to... Pa ja ću vam osvirati
ne znam da što sam smakao klarinet. Ja ću vam odsvirati Artišoa, koji sam snimio sa džez orkestrom Radio Televizije Beograd. Bubiša Simić je bio dirigent i ja mislim da je to interesantno. A Artišoa je jedan od najboljih američkih klarinetista svih vremena, pored Benny Goodmana. Pa evo, ako nemate ništa protiv, da to, da to izvedemo. Budući srednjoškolci, ako ste vredni, talentovani, ambiciozni i spremni za usvajanje novih znanja, prva privatna srednja frizerska škola Vojkan iz Novog Sada je pravo mesto za vas. U adekvatnom prostoru, teorijsku i praktičnu nastavu obavlja stručan nastavnički kadar. Jedino vam treba dobra volja i želja za učenjem. Uz redovne u frizerskoj školi Vojkan vrši se upis i vanrednih učenika za prekvalifikacije i dokvalifikacije. Privatna frizerska srednja škola Vojkan nalazi se u Novom Sadu na novoj adresi Vojvodinskih brigada 13. Frizerska škola Vojkan. Hotel Divči Bare je sa svoje četiri zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine.
I došli smo do trenutka kada moji gosti jedni druge pitaju, ali ja bih voleo eto da sad krenemo ovako, da na primjer Toni upita nešto Halida. Jesam li dobar? Pa ti si pola dobar, a pola super. Dobro, Halida, ovo je sad bila malo hvala, koliko to u stvari sad valja hvaliti, ajde kažem svog učenika, pa, da se ne osokoli previše. Ovo je malo bilo i šale, malo svega, Toni je stvarno dobar, a ovo super, treba da on odradi da bude super. Dobro, aj sad vi, Halide, pitajte nešto o Adelisu, da ja se to čujem ovako. Adelisu? Ovo je sad teško. E, ajte sad da vas vidimo na delu. Volim te, ne moraš me. Dobro, to sam ja shvatio davno. Ništa. Ovo je zbilja teško pitanje. Je li ima nešto što vi nju još niste pitali u toku današnjeg dana? Pitao sam i ono, voliš li mamu više od mene? I to sam je pitao. Pun se uvijek ono za tu. Ništa, šta bi ti voljela da ja uradim za tebe? A što nisam? Pa recimo da me odvedeš na koncert Olivera Dragojevića. Olivera Dragovića. Yes. Pa dobro, dva puta smo planirali. Nije nam se dalo. Pa treća je sreća. A i sad ode pred ovako publikom. Obećaj. Obećavam. E, pa onda je to već svršen čin. Da je rekla, za nekog ko nije kvalitetan i dobar, ja bi tu talaso, ali Olivera Dragović je Oliver. Dobro, a da li se uzvratite vi pitanje, Halid? Šta da ga pitam? Voliš li? Pa što ja nisam sigurna. Da čujem ovako javno. Kako ću to reći? Sad će me ozbiljno. To se ne pita, to se dijelima dokazuje. Ja to ne mogu reći. A dijela ima na pretek. Ajde se vi onda kandidujte za političara neku, pošto tako malo diplomatski odgovarate, pa, to ne bi bilo loše. Samo da kažem. To smo naučili. Da ja to imam život u planu za 4 godine. Jel tako? U Bosni i Hercegovini. Imam plan da se posvetim politici iz razloga što znam da mogu puno doprinijeti s tim da ne bude puno oko mene onih koji su u kontri. Jo, ajte da ja sad napravim spisak želja ovde za naše tamo koji su, pa da im učiniti šta ti može. Gdje tamo? Pa Bosna. Ja bi najrađe sve vratio na početak SFRJ. E, Boga mi, to nikada više. Znam ja sam može da nije. Može, ali teško. Može. Može. Može u nekom drugom životu. Može.
Može i u ovom životu, sve je do ljudi, sve je kompromis. Ljudi za 24 sata okrenu stanje. Boki, da li biste nešto pitali Halida? Halide, da pitam, urazim. Volim li ja svoje žene? Da li si ti srećan? Pa jesam, ja sam samo... Ne pa. Napola sam srećan. Evo što. Ja sam srećan što tiče mene i moje porodice. A što se tiče društva, napola sam srećan zato što volim da vidim na svakom čovjeku osmijeh na licu, a malo je toga. Svi radosti. Golica ih hoće da se smeju. Ili ono nije sreća, para puna vreća, vi imate sve, samo što imate punu vreću i bit ćete srećni, ili tako? Pa dobro, nije to baš tako. Ma, nekad i male stvari znaju da naprave veliku sreću i veliku ljubav i sve to. Ovom narodu malo fali. Moj narod je zadovoljan sa malo, ali nek je tačno i nek je ustrojeno. Ja se slažem sa vama. Da li možda, sad da vas pitam, da li možda još ima neko da postavi nekome neko pitanje, evo, to sad? Boki, možda hoćete još nekoga nešto da pitate? Da pitam i ovu damu, da li je i ona srećna? Jesu. Kratko i jasno. Jasno, krasno. Ja bih vas pitala kad ćete vi doći kod nas u Bosnu negdje, nastup neki nešto da dođemo da vas slušamo i uživamo. Znate šta, pošto je, kao što rekao, moja supruga iz Republike Srpske, a ja imam državljanstvo Republike Srpske. Oho. I volo... Da. Čestitam. Da, imam i pasoš i potom bio sam u Americi sa pasošem Republike Srpske. I mogu da vam kažem da sam vrlo lepo u Gradišci sarađivao sa Svjetlanom, jednom damom koja je odličan, ima hor i internacionalnu muziku interpretiramo. Imali smo koncert i u Banja Luci i ja sam siguran da ću nastaviti saradnju sa tim horom koji je zaista sjajna dečica koja su vrlo muzikalna i koja su pre svega entuzijasti i vole to što rade. A ljubav bez ljubavi nema ništa. Tako je. Boki, ja slušam sad vašu priču, pa samo fali da još ja se preselim u Bosnu kod mojih i da budem onda kompletni. Pa, ja sad zovem Bosnu razjedinjene bosanske države. Imamo nesjedinje američke, mi smo razjedinjene bosanske države. Ali se ujedinit ćemo se. Dobro, evo mi sad lagano bližimo u našu emisiju u kraju i ono za kraj što treba da se uradi jeste da se nešto i ostavi ovde u ovom studiju za uspomenu, da se nešto napiše, pa da vidimo ko će šta i kakvu poruku da nam ostavi. Ja, možemo da krenemo. Ajde, krenut ćemo redom. Toni, budi ti prvi, probi led, idi i ostavi nam neku poruku ili nama ili tebi nekom već dragom.
Evo, moji su gosti ostavili poruke lične prirode ili kako god već, a možemo sad da zamolimo Tonija. Tonija, ako nije tajna, ostavio si volim te ljubavi. Verovatno taj neko zna kome, a ćeš ti da nam otkriš tajnu, koje je u pitanju? To je u pitanju moja djevojka koju volim najviše na svijetu. Upa, to je više nego lepo. I koja je uz mene u svakom trenutku i kad mi je teško i kad sam sretan i sve u svakom trenutku. Sam. Mislim da je najvažniji trenutak. I zato je najviše volim. Pa to je lepo, ja verujem da će ona umjeti ovo da ceni. Pa, nadam se. Halide, poruka. Volite se ljudi. Pa to nam fali u društvu ovdje cijelo. Svema, volite se ljudi, to je to. Boki, vi ste ispisali nešto, malo je sitnije, ja slabo vidim. Malo je sitnije, ali ja ću vam to objasniti. Oni ljudi koji jedno govore, drugo rade, a treće misle su loši ljudi. Siguran sam. Kako možete imati povjerenje u nekog koji jedno govori, a odmah nešto drugo uradi? A siguran sam da i treće misli. Slažem se. To su nepouzdani ljudi. Adelisa, vaša poruka? Ljubav je snaga koja pokreće sve. To je slično, volite se ljudi. Znači, sve u ljubavi, sreći. I što možemo da kažemo, u stvari da bez ljubavi nema ništa? Ništa. Bez uzajemnog razumevanja i poštovanja nema nikakvih međuljudskih odnosa. Ja se slažem sa vama, verovatno to govori vaše dugogodišnje iskustvo. Apsolutno, apsolutno. Eto tako, mi smo lagano dotirali cara do duvara, dotirali smo ovu našu emisiju do kraja. Ja ono što mogu da kažem jeste za kraj, da cvećara Evergreen za lepši pol koji je ovde u studiju, a Adelisa dobija cveće, evo Ivana je neko ko će da... Baš divno, volim cvijeće inače. Eto, cveću cveće, je li tako Halide? Super. Cvećara Evergreen, a moram da se zahvalim još jednom i Mrkšićevim salašima koji su obezbedili našim gostima poklone. Hvala Mrkšićevim salašima, oni će naravno i dalje biti uz nas, kao i naši gosti koji će uvek rado da se odazovu našim pozivima i da uveličuju ova naša druženja. Ja vam se zahvaljujem još jednom na ovom gostovanju, želim vam svako dobro u životu, nastavite putem pesme i putem igre. Hvala vam. Hvala. Želim da uputim sve komplimente vašoj televiziji, na čelu sa Danom, koja je zaista izuzetna, ume sa ljudima i to uzajemno poštovanje o kome sam govorio je upravo na delu. Boki, potpuno se slažem sa vama i kao potvrda toga jeste i ova dobra muzika u studiju KTV televizije Imperial Band. Ako želite da slušate uživo i da vam sviraju na uvce, 064-475-6123 je njihov broj telefona na koji možete da ih kontaktirate, a dok to ne uradite, vi uživajte u ovoj njihovoj pesmi. Ispraćao leta, život nas je odneo na dve strane sveta. Nisam znao ko je kriv, pa krivih sve redom. Zakleo se, naći ću je, makar s kosom sedom. Idu dani, majko moja, a od nje ni pismo. Umreću od tuge, što zajedno nismo. Želiš svatbu moju, a pusta ti želja. Nema ništa, majko, od tvoga veselja. Vi
Mislio sam vreme će nju da mi donese, godinama pisao pisma bez adrese. Nisam znao ko je kriv, pa krivih sve redom. Zakleo se naći ću je, makar s kosom sedom. Idu dani majko moja, a od nje ni pismo. Umreću od tuge, što zajedno nismo. Želiš svadbu moju, a pusta ti želja. Nema ništa, majko, od tvoga veselja. Nema ništa, majko, od tvoga veselja. Bili smo u Bugarski, imao sam koncert i sad u hotelu gdje sam se odmarao i pripremao za nastup. Ispred hotela bilo puno omladine sa cvijećem, ovo ono, pa su moji iz ekipe došli i kaže, kako si popularan ovdje, ima ih 200 sa buketima, ovo ono. Ja zbilja kroz prozor pogledam, nešta me neštima. Kad dođe, ona jedna kaže, matura je večeras ovdje u hotelu. Reko, dolazi gospodin kod direktora cirkusa, cirkus internacionalni. Kaže, vi šta imate? Imam, kaže, numeru koji svet nije video. Ne bojte, gospodine, vidite gde ste došli. Od Japana preko cele Evrope do Kanade nema artiste koji nije gostovao u našem cirkusu. Jer je ovo internacionalni cirkus. Da, kaže, ali ipak, ja imam numeru koji svet nije video. Dobro, kaže, šta imate? Imam, kaže, kozu koja jaše svinju i peva pesmu O sole mio. Kaže, da nađete? Pa vidite da se nađe. Publika se nasmeje, naravno. I sad, pa u čemu je poenta? Pa poenta je u tome da pesmu O sole mio ne peva koza, nego peva, kaže, svinja, a koza samo otvara usta na playback. Da zeznu publiku. I tu jedna pevačica pored mene javi se, kaže, jao, izvinite, ja se sad osjećam kao koza, pošto ona samo peva na plejbe. I ja se preznojim, jer ispao je da sam ja to pričao zbog nje. To je u pitanju moja djevojka koju volim najviše na svijetu. Upa, to je više nego lepo. I koja je uz mene u svakom trenutku i kad mi je teško i kad sam sretan i... Crne kose niko ne miluje. Čekam tebe da ostvarim jedan davni san. Darivat ću sve što se daruje, sve za ljubav, sve za jedan dan.